U osnovnoj školi Dušan Radović počeo je dvodnevni humanitarni uskršnji bazar na kome su izloženi predmeti mladih preduzetnika, učenika ove škole. Svi posetioci moći će da kupe neko od kreativnih uskršnjih rukotvorina đaka mlađih razreda koji su se kao i svake godine temeljno i lepo pripremali sa svojim učiteljicama. Već nekoliko godina unazad u školi realizujemo povodom uskršnjih praznika tradicionalni uskršnji bazar. Ove godine je novina što je humanitarnog karaktera, znači sve što se proda od rukotvorina naših malih preduzetnika bit će u humanitarne svrhe za učenike naše škole koji su slabijeg materijalnog stanja. Humanitarni uskršnji bazar osnovna škola Dušan Radović realizuje u partnerstvu sa ekonomskom školom. Cilj je, kaže direktorka škole Nataša Branković, jačanje i negovanje preduzetničkog duha kod dece. Mi se kao škola uvek trudimo da učimo decu preduzetništvu i to je jedan i od ciljeva strategije obrazovanja i vaspitanja Republike Srbije. Preduzetništvo podrazumeva da učenici znaju kako da štede novac, kako se zarađuje novac i da jedan proizvod nije samo zarada. Zadovoljstvo vratiti se u osnovnu školu? Da, bilo mi je veliko zadovoljstvo da se vratim u ovu školu, puno mi je nedostajala. Danas učestvujete na ovom bazaru i pripremali ste se na izvestan način, koliko tebi kao đaku znači da učestvuješ u akcijama koje imaju humanitarni karakter? Veliko mi je zadovoljstvo da učestvujem u ovom bazaru i da pomažem drugima u humanitarnoj akciji. Bazar su prvog dana obišla i deca iz predškolske ustanove Čikajava Zmaj sa svojim vaspitačima i učestvovali u kreativnim radionicama koje su učenici mlađih razreda i njihove učiteljice za njih pripremili. Jeste, bilo je baš lepo i baš smo lepo uživali. Celo odeljenje, je li tako? Da. Koliko je to učiteljica pomagala, jer su ovo negdje i vaše ideje ili je to, da kažemo, rezultat zajedničkog rada? Pa nešto je i učiteljica malo pomogla, ali uglavnom smo mi. Meni je bilo veoma interesantno dok smo pravili sve ovo i mislim da je veoma dobro što je ovaj bazar humanitarnog karaktera, jer ćemo tako da pomognemo ljudima koji su siromašni i koji nemaju šta da jedu, da piju. Pa meni ovo dosta znači jer ćemo pomoći nekoj djeci koja su bolesna i bit ćemo humani. Tokom humanitarnog bazara organizovana je i svojevrsna prezentacija škole koja se polako priprema za novu generaciju đaka.